I pozdrav svim ljudima, ime je Strahinja. Danas igramo GTA San Andreas i u današnjoj epizodi ćemo izvesti jedan skok s padalom. Pa, hajde to da uradimo. Evo iz aviona ćemo to uraditi. Ovako. Idemo gore. Do kraja. I tada ćemo skočiti. Opa, opa. I to je to. Idemo. Ajde. Neće što da skoči. Čekaj, nisam. Evo ga. Opa. Nešto mi je debagao, ne znam. Idemo sada. Idemo. Opa. Idemo. Stavimo malo nazad. Malo napred. Op. Idemo. Evo, otvorit ćemo pa. Ovako duže idete. Idete samo sve, onda ovako spojim nogi, onda duže ste u vazduhu. Sad ću ovako da spustim, ovako se pomeramo što pre da siđemo. Opa. Ajde, Versi, lazi. Lazi, već. Opa. I to je bilo sve što se tiče ove epizode. Lajkujte, šerujte, komentarišite i subscribeujte.